Pođi do... A ti hoćeš da me udaviš mene? Ne, da vidiš gde živim. Ne, neću sam da staviš, nego ovde pođi da vidiš. Evo, već se udaviš, vidim. Evo, već je voda stiza. Pa nemoj ja da se namokim sad u patike. A ko ti malo, u patike se. Ovde idiš mene, da te ne okupu, sa mnom idi. Ajde. Gde živim i... Eno ga još jedno auto ide. Ne bre, ako ide, ovamo idi. Ovde, ovde, ovde. Na suvo. Ovde ide, ovamo se tu pliškao, oni pliškao, jure. Evo i ovamo vode. Ta voda nije jedan dan. Čekaj da pitam ovog. Na pliš. Alo. Alo. Dobroveče. Dobroveče. Kako plivate? Jedva. A? Jedva. Svaki dan? Tako. Svako večer? Mora i kola. Čekaj da ga čujem. Svaki dan, svako večer. Svaki dan. Trepuju, ugasim se kola. Koliko već vremena tako? Kako je pravljen put? Ja sam tu nevelju dan, pa da. A hoće li da se nakvasi od ozga, od ozga motor? Benzinac hoće. Prva, druga. Ajde, lagano. Kaži. Ajde, ostavam, sa mnom, ajde. Pa ovo preliva sad već, gotovo? Ne može film, evo, sad da vidim. Dobro. Ajde ovde, ne može da priči što da, ne znam, ne može. Ama ti si rešio da me udaviš, man. Gledaj, eno moja kapija gde. Dobro, vidim, da. Vidite ona kapija moja gde. Aha. Tu je 2 metra voda tamo. Evo ovde, vidiš ovo, da, da. Evo gore, vidiš. Eto, gledaj da. Kako juri. Evo, sad će mi plavi. Evo, sad stiza, gledaj. Evo je, da. Vidiš onamo kako stiza. Jesu. I sad će uđe tamo... Eno je dolazio tud. Sad će sve da poplavi. Ajde da pitam ove druge tamo. Gledaj, na gore, eto. Ajde. Ma sad će reka da iziđe, ovo hej, sad ima da dođe cela reka. Da. Da vas pitam za ovaj tu kanal, odatle što ide voda. Jel ide od ozgo, od brda, odakle? Od ozgo ide od brda. Svaka voda ide od ozgo. Od ozgo, od brda. Velika je prostranstvo. I svaka kapka... Ne, ali, jel to neki kanal od ozgo? Ta voda ide tu, ako ni kažu ne imalo kapka. Pa ne, ta voda vas pravi. Pa ta, taj kanal ide čak od tako reći, od vinovoće. Znači, to je trebalo da samo ide u kanal da... To je trebalo da ide gde si išlo. Izvadiš je propus. Ja kažem, ne izvadite propus, ljudi, nemoj da se igrate. Ne, kaže, ne mogu projekat, mi ga vadimo. Vadite ga.